Jeseniu z koro cieś proci, o jeseniu z koro cieś proci. Sveta kata otvara nam vrata, aj sveta kata otvara nam vrata. Aj šokice se spremaju na vaša, šokice se spremaju. Da pjevaju, pjesmom pozivaju, aj da pjevaju, pjesmom pozivaju. Aj mili Bože, što će se gaditi, mili Bože, što će sve. Vi ćete nješta napraviti, samo šta god. Ma eto, ti si vridna. Ja koliko znam, ništa ne radiš. Samo sjediš pred televizorom, gledaš serije i odaš koje kuda. E, ja dok sam radila, radila sam. Sad više neću, ni mi sila. A ako mi bude nešto zatrebalo, pa ti ćeš mi na eklat i radiš. Ti ćeš mi sašit. Da. Joj, kad se ja lipo dočeram, kucam lipa, kudijaka, stasita, rumena ko jabuka, moj jedan obraz lupiš, drugi puca od jedrine. Se vi tu, taka vam treba bit šokica, a ne mršava, žgoljava. Ma ni govora, tako neće niko da pogleda. Ma nemoj, pa neće ni debelu. Stari su naši kazali, ne gledaj debelu. Jel ona puno jede pa će te raskućiti? A, pa sad se ne jede baš tako puno ko njekad. Jel da? Kako da, da ne? A, ne, ne. Kako? Ne. Vidiš kolika se, pa si od zraka. Ja? Od zraka. A, da. I od svoje dobrote. Jel da? Od ljubavi, vjerovatno. Od ljubavi, nego dobro si ti mene i podsjetila. Pa da, joj, vidit ćete vi kog će na Katarinskom se izabrat i kog će ići na piće i na kavu. Ma pa sigurno ja ti. Mislim da će mene, pa zato što sam zbilja ovako lipa, dobra, baš nako fajn. Yeah. Da. Ajde, Kato, ajde, zlato, ajde sa mnom cele brati. Ajde, Kato, ajde, zlato, ajde sa mnom cele brati. Ne mogu ti, gospodine, ne. Ne mogu ti, gospodine, nema sjajne mjesečine. Upalit ću tri fenjera, vodit ću te do celebra. Upalit ću tri fenjera, vodit ću te do celebra.